čast i zadovoljstvo i meni koji u ime gradonačelnika Vladana Vasića dolazim ovde da pozdravim sve novomalce koji slave Svetog Iliju, proroka Svetog Iliju Gromovnika, koji je nekako najpoštovaniji među svim tim ognjenim svecima i lepo kažu sa strahopoštovanjem ga slave. Ja želim da čestitam domaćinu, novom domaćinu i da, kao što i otac Hristivo je malo pre rekao, da im Svetilija napuni ambare, da imaju za svoju decu, za sebe, pre svega hrane, a ja im želim uspeh u životu i da se još puno godina srećemo ovde zajedno, da održimo tradiciju proslave Svetog Ilije ovde na Krstu Novoj Mali.